Što se tiče sporazuma o učinku filijale u prvih 6 meseci, mogu sa zadovoljstvom da konstatujem da smo u skoro svim segmentima na ostvarenju od 70% od zacrtanih godišnjih planova i projektu učinka u radu. U ostalom, ovi rezultati rada i tekako su merljivi, obzirom na smanjenje broja nezaposlenih lica. To najbolje znači govori o tome. Rekao bih da u Srbiji imamo, da smo bukvalno na istorijskom minimumu, manje od 600.000 nezaposlenih lica, što nikada nije bilo, sećate se do pre 4, 5 ili 6 godina imali smo više od 900.000 nezaposlenih lica prema milion. Ovo je zaista dobar rezultat. Što se tiče Pirotskog okruga ili filijale, takođe imamo drastično smanjenje nezaposlenih lica i bukvalno na nivou okruga imamo oko 10.000 nezaposlenih lica, aktivnih tražilaca zaposlenja. Od toga u Pirotu prvi put posle dugog vremena imamo pad nezaposlenih lica ispod 6.000, odnosno 5.930 lica. Sećate se da smo do prošle godine imali projekciju da dođemo do 6.000, imali smo oko 7.000 nezaposlenih lica, sada smo ispod 6.000. Smatram da je to jako dobar rezultat. Takođe imamo smanjenje i po ispostavama, odnosno u Beloj Palanci imamo negde oko 1.600 lica, u Dimitrovdu oko 1.300 i u Babušnici je takođe došlo do drastičnog smanjenja nezaposlenosti, imamo oko 1.190 lica. Istakao bih da je država ove godine opredelila mnogo veće sredstvo za aktivne mere zapošljavanja, tako da je samo filijala nacionalne službe, Pirot, dobila više od 70 miliona dinara. Lokalne samouprave su kroz svoje lokalne akcijne planove za zapošljavanje odvojile oko 38 miliona. Znači, tu se radi i o tehničkoj podršci našoj, odnosno gde oni odlučuju, a i radi se i o sufinansiranju. Da ne bih sada obrazlagao pojedinačno, dakle, mi imamo za aktivne mere zapošljavanja na području filijale naših para i lokalnih samouprava više od 110 miliona. Sve ovo je dalo i tekako dobre rezultate. Ja bih samo pobrojao da je za samozapošljavanje izdvojeno, dobro, neću o parama, uglavnom više od 100 lica će da pokrenu svoj sobstveni biznis kroz novo zapošljavanje. Takođe više od 100 lica, kroz javne radove više od 200 lica, stručna praksa više od 140, sticanje praktičnih znanja 15 lica, obuka na zahtjev poslodavca koja treba da se realizuje više od 80 lica. Dakle, kroz ove aktivne mere zapošljavanja mi ćemo da uposlimo skoro 600 nezaposlenih lica. U narednom polugodištu fokus filijale bit će na aktivnostima koji se odnose na aktivno traženje posla, znači na te nefinansijske mere, obzirom da novac koji je opredeljen bukvalno je raspodeljen. Dakle, fokus će biti na rad sa nezaposlenim licima kroz obuku za aktivno traženje posla, kvalitetnija izrada individualnih planova za zapošljavanje, takođe rad sa poslodavcima će da se intenzivira u smislu da nakon iskazanih potreba za zapošljenjem bukvalno odmah reagujemo i ponudimo najkvalitetniju stručnu radnu snagu sa tržišta rada našeg.